Dobro veče, dobrodošli u 4,5 muškarca sa Ivanom Ivanovićem. Zabavlja vas bend Ane Štajduhar bez Ane Štajduhar. Sada 4,5 muškarca. Dobro večer svima, dobrodošli još jednu epizodu 4,5 muškarca s Ivanom Ivanovićem. Epizoda je počela tako što se Čiča bunio da mu je glasna muzika. I da mu je hladno. Da bend zna, a pre toga je kuku da mu je hladno. A to onda ima veze opet s Bešikom. Pa sve ide od nogu. Tako da je, eto, ali sad ako si spreman, možemo da krenemo lagano. Nećemo mi vikati. Ako bi mogla da me poljubiš nežno u obraz. Tako da ne, mogu uvijek. Da pa da krenemo. Hoćeš baš svi da nas gledaju ili... Pa ne, moraju, samo zamljeno. Poljubit ću te posle. Ti šmuri, a ja ću te poljubiti. Baš. Svi ćemo da ga poljubi. Jako lepo. Ti šmuri, neko će te poljubi, kad se okreš, mi ćemo svi da radimo za ti da poljubiš ko. Da. Ne znam šta je ovo zaslužilo aplauz, možete ne razumijem. Hoće da gledaju. Hoće da gledaju. Hoće da gledaju. Zašto pa široki auditorijum kada je pomislio samo na tebe u toj situaciji, odmah zvuči dobro. Zato ljudi vas imaju. I drugo, publika sigurno zna ko će te od nas poljubiti. Ljudi pišu... Publika ne bi pogađala. Ljudi pišu komentare, ne dirajte loku starog punkera. Tako je, tako je. Ozbiljno, ima na izgledu. Znam, da. To tvoja neka rodbina. Ima još, tih njegovih punkera ima još uvijek za dva autobusa. To su ovi... Za dva komentara. Za dva autobusa i za... To su ovi dalji rođaci iz Amerike, znaš. S njima se ne vičem često. I to istina, dosta ga vole ljudi, a za žene nisam sigurno. Najviše ga vole ljudi koji ga ne poznaju. Svi koji ga vole ga ne poznaju. To je, da, da. Pa zato ja nisam ni sam sebe upoznao još uvek. Jao, kako? Još uvek sam u procesu spoznao. Imam ideju za upoznaj Loku. Upoznati Loku, da, može. Ali prvo, a možete ono obucite Loku? Ja bih volao obucite ono, znaš. Možeš svucite Loku? Ne, ne, obucite. E, ali svaki učesnik mora da napravi neki poslovni dogovor sa Lokom. Poslovni dogovor, normalno. I Loka uzima 25% od svakog dogovora. Tako je, tako. Ne, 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 ja samo dajem. Ne, slušaj. Ja samo dajem ljubav. Loka uzima 25% od svog honorara. Važno je da mislite ono što govorim. Stvarno, seljačka posla iz... Mislite ono što govorim. A dole pritisak samo raste, raste i raste. Aleksandar Vučić uvek misli ono što govori. Goni, pritisak je, kako da kažem, nezgodna stvar. Nezgodna stvar, da. Lokice, ja bih da otvorimo epizodu sa tvojom temom. Ti si se pokazao iz oblasti kulture i umetnosti više puta. Ja sam, da. Ovde si hteo da skreneš pažnju na jedan nasrtaj na našu kulturu. Pa ja sam više hteo da podsjetim vas. Vi ste mlađi svi od mene i... javnost srpsku i koja isto mlađe od tebe. Na jedan, kao bih rekao, jedan istorijsku činjenicu da je postojala nekad davno u nekoj zemlji koja nama je sve bliža i bliža nešto što se zvala kulturna revolucija koja je počela se sprovodi 66. godine sa idejom da izbriše bilo kakve sećanja na građanski deo kineskog društva. Vidiš, pa evo sada... izbrišu sva sećanja. Evo sada, na neki način to pokušavaju da sprovode i kod nas. Znači, ovaj divni spomenik je postao žrtva, da kažem, proksi kineske revolucije u Srbiji, tako što ga je bager srušio gradeći autoput negde u jugozapadne Srbiji. Čekaj, kineski izvođači radova... Kineski izvođači radova su... Vesić je rekao da su ga oni u stvari demontirali. Da, ali su ga demontirali. Rekao, oštetili. Malo su ga oštetili. Ostali samo dugmići. Oštetili prilikom demontaže. Da, da, da. Kažu da su ga oštetili prilikom demontaža. Demontirali su ga eksplozivom. Da, oće eksplozivom. Znaš što mene interesuje? Znači, tu nigde nisam skapirao. To je bilo kao zakačila mašina leđima i oborila. Nije mogla zakačiti mašina, ovo je eksploziv. Aha, ovo je na putu, šta uradimo? Po ništa razvalite, to je se to desilo.
Ja mislim da se to desilo jer ovo deluje kao nešto što je razvaljeno jer je bilo na putu. Ja mislim da je krajnje vreme da shvatite kakav stav Kinezi imaju prema Srbiji. Upravo. Oni ravnaju brda, ruše spomenike, bukvalno se ljudima jebe za bilo šta ovde što mi imamo. Mislim, ono što je olakšavajuće je što su oni imali takav stav prema sopstvenom nasleđu 60. godine. Ne, ali njima olakšavajuće. Problem je što i mi imamo takav stav. Ali vidi, uvek je dobro vreme za jednu rasističku foru. Kako oni sa onim očima mogu da vide ceo spomenik? Misliš da je to? A, da, brate, videli su postolje samo i... Brate, da im je stalo, oni bi gledali ovako. Tako je, brate. Idu dva Kineza, jedan ide normalno, drugi ide ovako, znaš. I u zbiru imaju tačno sliku onoga što se... I onda crtaju šta je svaki video. Tako je, brate. Tako nacite svoj deo. Apcinsa i koordinata, što bi rekla Vende. I onda treći Kinez spaja crteže i dobija konačno sliku. Ali da, inače, odmah su se na mrežama... Onda kineska deca od 7 godina spajaju crteže. I to dok ti stigne crteže. Odmah je krenula priča kao Kinezi treba prijaviti njima komunistički spomenik. Ono što je bitno da se znao, ovo nije komunistički spomenik, ovo je spomenik svim borcima iz tog kraja, iz Prvog svetskog rata i naravno iz Drugog svetskog rata. Što je posebno bitno, finansirali su ga... Ja ne pristajem uopšte kategoriju komunistički spomenik, osim biste Titove iz 82. lupam. Znači, spomenici za narodno-slobodačku borbu su... To je narodno-slobodačka borba, naravno. ...fašizma i zaslužili su svoje spomenike. Da, ali ovaj autoput je imao toliko visoku cenu u rušenju kulturnog nasleđa zato što su nekoliko ovih crkava iz vizantijskog doba koji su tragovi otkriveni prilikom radova zatrpane peskom i prevučene asfaltom, posečeno je veliki hrast. To se zove konzerviranje. To je konzerviranje. Kao Trg Republike. I na kraju, evo, čak i ova novija prošlost, mislim, i ovi spomenici su nestali. Biće fazom da prođete autoputem kroz zatrpanu srpsku istoriju. Ako sam dobro razumeo Gorana Vesića, oni će to sad morati da obnove taj spomenik. E, hoće da obnove, ali sam gledao na TV-u juče ili prekjuče, kao, ok, obnovit će spomenik, ali se ne zna gde je skoro pola delova. Fale dva borca. Pa fale ono, malo šake, malo noge, malo ploče. Pa bit će kao u Grčkoj oni stubovi, daš. Da, napravit će u Kini, ono neko što kinesko verzi spomenik. U novim zgradama i kućama u Pakovraći i vidjet ćeš delove uzidanih. I negrišori. I negrišori, da. Mene samo interesuje kako je delovao taj moment. Šefe, imamo ovde na putu spomenik. Šta da radimo? Pa ne znam, sruši. Znači, kako se desio taj događaj? Kako se desio? Ovo je bilo, šefe, imamo na putu spomenik. Na kom putu? Na tom i tom. Ajde, bre, više, bre, te drvo, te crkva, te smo, ruši sve u... I zdravo da ženje, razumeš? To pa rovatno. Mora da stignemo do tačke B. I to je to. Jesu trasu Kinezi crtali? Nisu trasu? Ne. Pa znači, ako je do trase preko za crkvi, za toto je, onda do nas nije. Ali vidiš šta, evo šta, pogledajte, on uračuna da na svašta možda najđeš, a ovi nisu uračuni. Nisu. I na šta god da najđe u gori. I pošto na autoputu nema lakve krivina. Ali zato se ti putevi najbrže grade i najefikasnije. Nema tu zaračunavanja levo-desno, pravo burazno. Nema za običit ćemo drvo, jer karožni rok ili tako nešto. E, sada ne vezamo za ovu temu, moram da vas pitam. Neko od vas zna, možda Lokice, ovo što rade na starom sajmištu, kulu ono što renoviraju. Da. I ja sam negde čuo i video da oni tu staru kulu sa sajma starog ne renoviraju, nego prave repliku. To, ako bi mogao neko da nam javi šta je definitivno. Ja ne znam, ali manje više je sve jedno, pa imaš Eiffelov toranj na Trokaderu u Budvi, tako da... Pa to je to, otprilike. Nije to problem. Ima jedno, dva, tri oko požarenca. Ima Statue of Liberty, ima u Prištini na krovu hotela. Imaš triumfalnu kapiju u Skopju. Tako je. Ako su oni rekli da će da rekonstruiš, a srušit će ili su srušili grade novu, to je onda još jedna... Ja predlažem da sruše sve. Sve. Ja podržavam ovu vlast da sruše sve. Da uglasaju. I šta žele nek dignu novo, šta ne žele nek ne postoji više. Tako je. Da se napravi kao ogroman autoput, da se vozimo u krug non-stop. Od, ali će autoput ili samo betonska ploča, nama je sve jedno. Ili dečije pozorište. Ili dečije pozorište neko. Na betonskoj ploči. Ne, ima na periferiji Kruševca jedan divan plac. A, ravno kod lan. Da, vreme je za debilarijom. Debilarijom. Rusi gađali New York, veliki naslov u B92. Foto. I piše foto. A dole piše ruske vojne snage i noća su raketirale ukrajinsko selo New York. Pa skandal, brate. Znači, ovaj B92 je toliko bedan i željan pažnje. Ja, ali profi su, vidiš, fotka je profi medija, znači nema... Da, nema zezanje. Bedan 92.
Beda 92. To si bravo. Zaista, mislim, ono nemaju, pretpostavljam Draganče, da tebi ovo kad vidiš, tužno je. Da. Stvarno me je ono, žacne i dalje, ne znam zašto, ali ono... Zvini što se sprdamo sa tvojim lepim uspomenama, ali, brate, šta ti kažeš? Samo su uspomenu sam. Ko je video? Rusi gađaju kao, he, neka su. E, neka su, majko i vekovu, daš, New York, Amerikanci, sram ih bilo. Ti se ovde nadovezuješ, Mitrovica je doživjela... Procvat. Da, procvat i prosvetljenje. Tako je, Mitrovica je centar zbivanja, mnogi naprednjaci su došli u Mitrovicu. Osim što ste zavladali Fudbalskim savezom Srbije. Tako je, tako je. Pa čoveče, vi ste sad fudbalska prestonica. Mi smo uvijek bili, ali sad zvanično. Mitrovica je bila grad gde su dolazili naprednjaci na veliko, ne onako kako bismo mi voljeli da oni dođu u Mitrovicu, ali bilo je autobusa, bilo je baš bilo istorijski događaj, bilo je preko 10.000 Mitrovčana kojima se skidalo. Evo, skočio BDP Mitrovic. Sve, to je turistička šansa. Koliko ste prodali pljeskavice? E, nismo prodali pljeskavice, ali blizu... Jel ovi sami donose hranu? Dolaze sa hranom. Dolaze sa hranom, sa sendvičima. Moj pas, pošto mi živimo blizu tu gde su parkirali autobuse, moj pas teo da pokida ogradu, pošto valjda mirišu na salamu. Ne znam šta, ali stvarno. E, slušaj, njegov pas član novog DSS. Njegov pas Francuz. Francuz. Stavio beretku i... Francuz. Bordoške doga. Bordoške doga. Francuz odmah. Normalna stvar. I bili smo ograđeni ovako u autobusu, nismo mogli da izađemo iz naselja, ali policija zabranila saobraćaj. Šta ima da izlaziš? Šta ima da izlaziš? Barbari ste postali. Malo su nam i pišnuli po okolini u tonu, okej, ali nije to sad. Poenta je da mi smo grad koji verovatno najviše voli predsednika i to smo pokazali sad, pogotovo ovaj primer, jak. Predsednik usrećio malu Valentinu. Devojčica slomila ruku, ali nije htela kod lekara da bi upoznala Vučića. Mala Valentina je bila presrećna, verovatno, sa slomljenom rukom. I onda je iscelitelj rešio taj njen problem. Samo moje pitanje za roditelja, ako se ovo stvarno desilo. Dodirni me, sveti čoveč. Pitanje za roditelja, zašto niste odveli dete kod lekara kada je slomilo ruku, nego ste ga odveli na miting? Nije pitanje za roditelja, ovo je pitanje za Centar za socijalni rad. Između ostalo. To je pitanje za centar. Šta su oni sada radili kada su ovo videli? Zašto su spavali, zašto su pocepali novine, ignorisali ovaj naslov? Siguran sam da ja, na primjer, nisam odveo ćerku kod lekara, ne može se polomi da bi bio... najgori na svetu i nedovoljno dobar da budem roditelj i tako dalje. Mislim, to za njih pitanje. I znaš šta? Tata slomila se ruku. Miting je, ljubavi, proće ruka. Ali ne, tu je greška najveća napravljena zato što lekar radi do 7-8, zavisi od doma zdravlja, a Vučić 24 sata. Znači, mogu se stignu da odu kod lekara i u svakom slučaju kod njega. Vidi, ja nisam za to, stvarno, deco ne treba tući, znaš. Ali ako kažeš idemo kod lekara, slomljena ti ruka, ona kaže dolazi predsednik, hoću da ga vidim, kod lekara. Ali vidi kako je predsednik pažljiv, on nije pritisnuo jako ovu slomljenu ruku, nego nežno, tek. Pa on zna. On drži, bre, da se ne pomera. On je pitao, je li ti je oteklo? Nije, ma nije to ništa. Da nije dislokacija. Nije oteklo, jevi, znaš. I on je osetio bol u desnoj ruci, on zna kako je. Tako je, on ima često bol u desnoj ruci, pa zna da to nije toliko strašno. Jadno dete, eto, meni je žao dete. I meni je žao dete. Ja mislim da moramo da kažemo na kraju ovog priloga, molim vas, ne radite ovo kod kuće. Da. Da, ništa nije važnije od zdravlja i niko nije važnije od vašeg deteta. Ovo pa je što moraš, to da kažeš, ali izgleda da moraš. Pa vidiš da moraš, ja ne znam. Evo, meni da mi neko ispriča ovo, ja bih rekao, nemoj da lažeš, brate moji. Koji čovjek ne bi odveo dete kod lekara kad slomi ruku? E, ali njima su ispričali i oni su rekli, odlično, ajde to da objavimo. Da. Znači, ne samo da se desilo, nego su ljudi kao, fantastično. Dobro li predsednikov tim, ako neko zna dobar PR, to je predsednik. Šta beše sad da zloupotrebom dece u političke svrhe? Ne, zloupotreba dece u političke svrhe je samo ako ja nešto pitam decu u ovoj emisiji. I samo ako dete ima obe ruke zdrave. Tako. To je uska pravna kategorija. Kad su deca bolesna, onda to nije nevažno. Ja očekujem da se oglase Saša Janković i Vukašin Obradović, oni najbolje poznaju temu zloupotrebe dece. Da, recimo ako se detetu ovog uzrasta klima zubić. Ja sam svoje učio, posle su stalno tražili pare. Idete kod Vučića, a on nam izvuči Zubić i da vam pare. Tako je. To je dobra ideja. Tako je. To je dobra ideja. Ja mislim da to treba se platiti. Tako zvana Vučić vila. Vučić vila i da vam pare, isto kao što... Možda da je pare iza ruke. Zubić vilan. Zubić vilan. Dobro. Vilanu nije bilo lako, ti si isprtio konferenciju. Nije bilo lako. Događanja. Da. Svi su komentarisali 13-časovne pregovore kao užasno naporne i teške pregovore. I ja verujem da je svaki razgovor i svako sedenje od 13 sati jako teško. Ali ljudi, što je teška konferencija za štampu posle tih pregovora, to je tek priča za sebe. Da, da.
Predsednik Aleksandar Vučić obraća se novinarima posle poslednje runde razgovora sa Žozepom Boreljom, Miroslavom Lajčakom i Albinom Kurtijem. Dobrine, slobodno pustite ljude, samo ako mogu zamolim da isključite telefone. Mi 13 sati smo ovde, tako da... Da, samo vi sedite, mi pregovaramo. Aj, majke ti, nemoj da kukaš za te sendviče, ti dam pljeskavicu jednu. Hoćeš? Aj, kupite mu pljeskavicu. Ja sam mislio da vi u Prištini jedete pljeskavice redovno. Dame i gospodo, dame i gospodo novinari, danas je bio dan u kojem je trebalo da dogovorimo implementacioni plan. Namuči se. E, vidi, svi su se uvatili za pljeku ovu. Pusti pljeku, čovjek ne može da poče 10 minuta. Ja, ali realno su stvarno novinari nekulturni, znaš. A posle se uvek kola slomena žaklini, znaš, kao ona najgore. A oni čekali su 13 sati, nisu mogli da budu spremni kada je čovjek izašao. Tako. A što da nije mogo da jede za tih 13 sati, nego sad mora da kuka? Žaklina nije tražila pljeskavicu. Žaklina nije tražila. Žaklina je vegetarijanka, to je druga priča. Mi ovde, sa Šolakovih medija pakujemo. Mi tražimo mediteranski celer. Tako, imamo pakete površinske. Može i ovaj čips od Kelerabe. To je dobra stvar. Pa mi imamo te lunch, ono kao Kelleraba, paradajz, šargarepa, so. Mi ovde imamo izdajnički paket, imamo injekciju sa multivitaminima, dve povrćke, jednu voćku i to je to, brate. I bočicu vode. Ali samo obnovive, to je Sorošev patent, kad ispijete, ona se sama napuni ponovo vodom. Nije bitno kako radi, ali to je jedan spektakl. Krvo je skupo, ali se isplati za godinu. Tako je, pa nekako rušiš državu, šta ti je. Tako da, molim vas, pustite čoveka da priča, nema priliku često da priča kada je odlučio da kaže nešto, pustite ga, bre, da kaže. Jeste, novinari se ponašaju kao da to nije ekskluziva da je predsednik pred mikrofonima, nego kao da se to dešava svaki dan. Pa kao nema veze, bolan suvo, bit će ovo sutra opet, znaš. Jednom će doći dan da neće biti sutra, tako da, mislim. Si sigurno? Ali bit će preko sutra, sigurno. Nisam baš siguran da će to da se desi. Dikice, ti si se pozabavio upravo tom izdrživošću predsednika koja je spektakularna. Tako je, izvukao sam i neke pouke. Mi ako hoćemo da rasturimo državu, moramo za neki kratak vremenski period, jer što traje duže rušenje, on je sve u boljoj formi. Tako je, opozicija, ovo je u stvari škola za opoziciju. Škola za opoziciju, da, evo, gledajte, gospodo. Meni je uvek prednost kada to traje 12-13 sati, jer sam tu izdrživio drugih. Loše je kada je to 2-3 sata. Kada je 12-13 sati, moja koncentracija je odlična. I uvek nešto bolje od ostalih. Što je u kasne sate, sinoć takođe bio slučaj. A čekaj, ovo je trajalo kratko. Ovo je kratko trajalo, pa mu koncentracija popustila. Imao sam jedan motor, tako, ne možeš da ga upališ, ali kad ga upališ jednom, voda, kad radi 5-6 sati, 12 tona. Meni je ovo Štefica Cvek u Raljama života. Ne, meni je ovo onaj stari vic, kad sam bio drugi osnovni Sporan Joe. Jao, da. Znate vi taj vic? Spori Joe uđe u kupleraj i plati i uđe unutra i počne se skide i da baca garderobu kroz prozor. Ona mu kaže, šta to radiš? On kaže, spori Joe, kad jebe moda prolazi, znaš. Kako je daš 12-13 sati? Kako bi ti rekao? Cijelu noć! Možda je, da damo savjet predsedniku Vučića, ako on stvarno optimalnu temperaturu za rad postiže posle tog vremena, nek on dođe ranije 8 sati pre ovih, pa taman... Ako je da se zagreje, da uđe... Da se zagreje i onda on... Sedne tu za 100, sve uredno. Ja mislim da ne računa on na svoju optimalnu zagrejanost, nego na njihov umor. Tako je. Naravno. Čuna da se oni zamore posle 3 sati, a ono ste sve. On njih namerno zamaja da prođe što više vremena. Pauze u rečenica. Kako njima pada glava, on kaže, dobro, te sad ću ja da vam... Ja ne znam da mi probamo jednom da našu emisiju radimo 13 sati tako što ćemo da... Da vidimo šta. Da vidimo. Sa velikim pauzama. Ja sam više puta probao da počnemo u subotu, a trajemo do nedelje. Bane je to želeo. Od uvek. Međutim, televizija nema love za to. Pa dobro, ma radili bismo to bez... Ma ne, mi, publika je skupa, brate. A, to. Treba sede tu 13 sati, nešto. To koštaju. Jeste. Kad smo kod trošenja para neplanskog, Lokice, gradonačelnik Kraljeva je obeležio... Pogledaj, znači, je ozbiljan čovjek. Da, on je apsolutni hit sezone.
Dakle, čovek ima neku čudnu naviku, ali posle ćemo objasniti, evo da vidimo samo kako su to propratile novine, jel? Kaže, noćne gozbe gradonačelnika Kraljeva, sve plaćamo mi. Losos, ćuretina i stekovi u fancy restoranu, a pogledajte šta piše na poleđeni računa. Da, on je pojao koliko? Potrošio 2,5 miliona dinara. Da, vidi, ali sad je ovo vrlo bitno. On jede tri stvari samo, znači losos, a la Mediteranea, to je vrlo bitno, file dimljene pastrmke i rolovani svinski odrezak. Uglavnom se to ponavlja... Rolovani svinski odrezak u panceti. Da. U panceti, da. Međutim, najvažnija stvar od svega ovoga, ja imam razumevanja za ovog čoveka, je ovaj losos a la Mediteranea, zato što je to jedna posebna namirnica, odnosno poseban obrok. Treba ispuštovati, izvini, samo ti kažem, treba ispuštovati ovo, malo, malo pa Heineken, znaš. Da. A mali onaj. I potkrala se bira Moreti jedna od... Da, ali bazi, nema vina, znaš. Ne, sabija pivo. Ima, Aleksu, žuti cvet. Losos je tradicionalno jelo u Kraljevu. Znaš šta je dobro, vidi, losos komada 2, ali zato Heineken komada 4, Heineken komada 6. Komada 6, evo ga. To je... Vidi, losos kad je slaniji, zahteva malo, moraš da, znaš. Pa ko, vidi, kogod jede losos, zaliva ga pivom. Možda je neka veća delegacija, pa se tale za losos sa pivom svakog. Ali čekaj, izvini, molim te, zašto neko pije točeni Heineken od pola litra, a neko malo je flašice? A to je bio šofer. To je ko kako voli. Devojkama malo pivo. A to malo je baš dobro. Ali vidiš, ima i grilovano povrće. Ali vidi, ja sam malo onda razmišljao zašto ovaj čovjek potroši 2,5 miliona dinara godišnje jedeći lososa u sitne noćne sate i shvatio sam, onda sam se malo raspitao i pročitao šta kažu nutricionisti. Oni kažu sledeće, da je losos u stvari vrlo bitan, zato što poboljšava zdravlje. I kaže ovako, generalno gledano, losos je najbolji kad je u pitanju naše kardiovaskularno zdravlje, što je vrlo bitno kada si političar, jer upravo kalijum i da. Također važan je kao namirnica za bolje funkcionisanje našeg mozga i bolje razmišljanje. Ja sam primetio... Evo kaže, ubrzavanje metabolizma i održavamo zadovoljavajuću kilažu, zdravlje očiju, zglobova i kostiju. Da ti kažem, vidi, gradonačelnik Kraljeva je odgovorna stvar. Čovjek mora mnogo da razmišlja u tom dana. Ono stvar je jedan losos zbog građana. On je ranije govorio aerodrom. Aerodrom, to je aerodrom. Ali od kada jede čovjek u ponoć da jede lososa svaki dan. Ja uopšte nisam protiv toga. Na kraju krajeva ja sam trošio ovoliko u kafanu. Dok sam radio na nacionalnoj frekvenciji, trošio sam ovoliko u kafanu. Ali tebi nije pomogla, budeš pametniji. Nije to tema, nego sam ja trošio svoju lupu. Svoje par, da. I znaš šta? Interesantno je da je Klopa uvek bila između ponoći i 2 ujutru. Pa mora. Jer on toliko radi da tek u jedan kane da ruča. Zato što je to optimalno, onda on bude strašno pametan u 9 kad dođe na posao. Zamisli, on ustane gladan i ne ide u frižider, ko su i normalni ljudi, on zapali u restoran. U kafanu, da, u restoranu sedi i čekaju ga da dođe. Znaš šta mene samo brine? Šta ako on nije jeo lososa, nego ako je on jeo file u pančetiju? Onda ima mnogo pametnog saradnika nekog. Kapiraš, da ako on zamašćuje svoje kanale... E, to bi već bio problem, ali ja verujem čoveku, čovek ipak gradonačelnik Kraljeva. Dobro, ali on ima to, to ja mislim ovde je pomeren metabolizam, on ima taj noćni podoj oko... Još nije izbacio noćni podoj. Heineken između ostalog, da, na cuclu. On je na cuclu negde oko 1, znaš. Pa to je ovaj točeni, znaš. Jeste to. I to je interesantno, uvijek isti restoran, uvijek isti konobar potpisao. Brate, dobro, čovek je navikao na određeni kvalitet, pa nema želim da se kocka sa svojim... Da, kao kažu Kraljevu, ko menja Kenja. Tako je. On je neki isto direktor pao zbog bifteka. Da, je li tako? Dragan je rekao da, čini mi se da znam. Jasno. Naprednjaci su šou, znaš, oni izbace ove afere, ova jede bifteke, sranga bilo, ova jede lososa, sranga bilo, Grčić upropastio EPS, nema veze, ajde u Brenovac. Da. Dobro, nije pojao čovjek ništa. Pa nije pojao ništa, da, to je... Ali, Bane, ti si pravio neku paralelu šta je mogo suraditi s ovim što je... Šta je meni bilo interesantno? Znači, oni za godinu dana potrošio na hranu jednog, ajde da kažemo, 2 čoveka, 2,5 miliona dinara za godinu dana. E, sad. To je 21.000 evra, je tako? Ne, pa tako. 20.000, ajde. Tako, 20.000, da. Nije da znam napamet, ali 20.750. E, sad ovako, narodna kuhinja u istom gradu hrani 600 ljudi godišnje i za 2023. planiran budžet za kompletno narodnu je ovoliki. Mislim, volili smo da baš on kaže. Za Crveni krst ukupno 14 miliona dinara, pri čemu se za narodnu kuhinju izdvaja 6 miliona dinara. 6 miliona za celu godinu, a prošle godine u kojoj je on pojao 2,5 miliona, sam je budžet za narodnu kuhinju bio... Ovo je znači ceo isečak
iz budžeta, plan za 22. godinu, narodna kuhinja, 5 miliona dinara. Znači, pojeo pola budžeta. Pojeo pola budžeta za 600 ljudi za celu godinu. Da. Inače, kuhinja... Ali ovi u narodne kuhinje ne jedu lososa. Pa ne jedu lososa, da, zato se i da, i ne jedu kasno, nego dođu kad ima. Inače, interesantno je da kuhinja ima 600 obroka, jer ne može više da izda, a ima više ljudi koji bi koristili da... Pa ništa, mi možemo pozvati gradonačelnika Kraljeva da podeli svog lososa sa ovim ljudima koji nemaju šta da jedu. Da. Ili da menja losos za pasulj. Ili da menja lov, da se hrani on u narodnoj kuhinji, to bi bilo okej. Okay. Mislim, tako. Mada on nije jeo zbog sebe, on je jeo zbog preduzeća. Tako. Pa, da, naravno. Da. I nije jeo samo, glavno, verovatno, vodio neku ekipu, nije sedao sam i makljivo. Pa ne jedno, znam ja. Nije, mislim, to je samo, on individualno. Nije, snimaš sam. Vodio je nekog. Pa ne, na poleđini tog računa piše, bio sa delegacijom za to i to, bio sa investitorima. Svaki račun je opravljen. Da, zato što sve delegacije i investitori u Kraljevo dolaze tek posle ponoći. Tako, i onda oni moraju da pojedu. Niko ne dolazi na sastanak u 11.00. Smesta su hotel, odmore, prošetaju gradom i u 12 na večeru. 12 na večeru i oko 5 ujutru sklope posao. Jeste. I onda on u 9 na posao. Jer i oni najbolje rade tek posle 10 sati. Kad se zagriju, da. I tek onda se otvori apetit. I to troši čoveka, Draganče, ti si našao potrošenog čoveka. Ja sam htio da kažem da ovo je, mislim, mi možda ne razumemo koliko se trošiš ti dok se baviš političkom radom u Srbiji. I to ljudi, mislim, neki hoće da priznaju, neki neće i unutar SNS-a postoji čovek koji je nekako prvi. Ja mislim da je on među prvima rekao ljudi... Ja ne mogu dalje. Ne mogu dalje. I ja sam se iznenadio, nisam očekivao baš od njega. Neke druge sam, znači recimo, pomislio sam možda bi Neša to rekao. Međutim, nekako zašto... Ne, nisi razumeo razliku u konceptu. Neši su oni rekli. Da, ali... Da, nema šta da kažem. A ovo je rekao sam. Ovo je ona potvrda narodne poslovice da... Munja i gromovi udaraju u najviše jablanove. I evo, priznao je čovek da ne može više. Ili najšire. Đuka. Ja sam duboko svestan lično da sam potrošen u mnogo čemu. Zato što decenijama sam tu i od onog Fokus radija kako god. To se ljudima negde smučilo. Decenijama si tu. Decenijama. Ja sam bio samo narodni poslanik, kažem, eto, 2014. godine. To je već 10 godina si narodni poslanik. Vreme za neke mlađe ljude, nove ideje, nove energije. Ne možete da tražite od građana da glasaju za vas, a da ništa u sebi negde nešto ne menjate. Drugo, svi mi smo prošli sito i rešeto u smislu različitih kampanja. I na neki način smo i diskreditovani. Šta protiv nas sve nije pisano. Da li to istinito ili nije istinito, nije ni važno. Jedan deo javnosti je to prihvatio da je to tako. Za mene je prihvaćeno da sam advokat mafije u jednom delu javnosti. Da sam advokat mafije, da sam bizon, da sam, ne znam, ovakav, onakav. Da... Sve najgore. I ja sam svestan toga. E, mogu da pitam nešto? Stvarno... Zašto? S kim on ovo razgovara? Sa nama. Sam sa sobom. On se obraća, on snimi kamerom i pusti to. Ja ne znam kako ste se vi osjećali. Mislim, ja sam u prvom trenutku pomislio, ne, sigurno je neka fo... Ne, stegla neka tuga. Nema što se. Gledao iza njega s leve i desne strane, imaš one zavese. Pomislio sam, sad će jednog trenutka te zavese ovako da se sklone, izaći će dvojice što će da menjaju Đuku. Ne znam šta će da se desi. Ja sam očekivao da se Justicija okrene i da ga zavali tasom u glavu. Ne, Đuka, ostani. Kad nečeg nestane u kući, ja javim Tamari. Tako kad sam ovo video, Tamara, potroši smo Đuku. Kupi Đuku. Imamo Đuku. Ali ne znam zašto mu je Bizon loša stvar, to mi nije jasno. Bizon je lepa života. Snažna, uporna. Pa nije on rekao da je loša. I advokat mafije, šta? To je isto okej. Ne, to ne znam, neću da ulazim u to, stvarno. A ne, oni to rekli. Mislim, vidim kao prošli smo sito i rešeto, mada on izgleda kao da više prošao sito. Da. On je baš sito prolazio i onda jedno vreme je baš radio na tome. Međutim, ja mislim, sada ja očekujem, da li stvarno će Đuka da kaže, on je već u nekoliko navrata nagoveštavao da bi mogao da se... A to kod njega ne znači ništa. Ali ne znači ništa. On zatvori Twitter nalog pa ga otvori posle 5 dana. Ma ja mislim da njemu dosta svega sad. Jel vi mislim... Đuka više ne može. Da, će se pojavi novi Đuka. Đuki je bez Zorane besmisleno sve ovo. Da, da. Kada čovek nema svog anti... Vidi se da je ona pravda iza njega... Da, ovako su bili Zorana i Đuka, i onda je Zorana otišao, i onda je Đuka samo... Zorana, dobro, Đuka još istmršao. Pa da. Jeste, dobro izgleda. Prijala mu je vlast. Zorana ili Đuka? Da smo znali da će tako brzo da se potroši, trebali smo malo
Da. Manje umerenije da ga trošimo. Ne, i sad ja vam se stvarno... Ostavi Đuku malo za posle. Ostavi Đuku malo za sledeći godin. Ja rasporedimo malo. Da li da verujem, Đuki? Maži Tanje Đuku. Da, dođi malo kod Đuke. Ne, na obe strane hleba nego. I on ima tako jedan, kako kažem, ispovedni ton. On nije tipičan onako za političare. I to je kao kad te neko nešto ubeđuje, znaš, ono, kad ti neko kaže nemoj tako, Dragane, znaš, nekako i roditeljski, ja kad sam gledao Đuku, kada ovo priča, setio sam se na jednu staru fotografiju iz Beogradskog zoološkog vrta, gde sam se ja osetio kao onaj koga Vuk ubeđuje nešto. A Đuka bi bio Vuk. Đuka bi bio Vuk. Ja sam se osetio kao sam. Evo, priznajem. On mi kaže, vrati se. Pokušao si da pobegneš iz tog zatvora, vrati se. Biće ti mnogo bolje tamo. Evo, ja ti obećam. Evo, ja se menjam. Svi se menjamo. Tako. Evo, dođi, biće ti dobro. I nagovorite da se vratiš. Ja se vratim. Tako je. Kao što si sami bio. I tako, da. Jes? To je to. I tako 30 godina, a? Dakle, evo, vratim se u taj svoj kavez. Prvi Srbin koji ne nasedlje na priču i ne vrati se u zatvor će biti naš heroj. Spomenik. Naprećemo mu spomenik tamo gde znamo sigurno da nikada put neće prolaziti. Kines. Mora da ostane. Aj sad, ne znam koji je to. Ne znam koji je to. Ponaći ćemo negde gde neće biti puta, majko mu prema. Ne znam, Kinezi vole grade puteve i gde ne treba. Znaš kako vole za... Pa možda u neki parkić koje ljudi da unište. Znaš kako je lep autoput kroz parkić? Ja idem čega prođen autoput kroz Tašmajdan, pa da udari pored crkve. Proći će ispod će proći. Ispod Taša autoput, ne, to će aerodrom da bude. Ispod i iznad. Prokopat će ispod, tu se ne zna koliko leševa ima ispod Taša. I njih će da zastakle. I onda ti kad voziš tim autoputem, gledaš kosture sa sebe. Ne, to je padno... Turaka, reda, Austrija. Ali ako ostane kosmodrom. Ali ako ostane Šapić, onda se kosture dofarbaju u žuto, u plavo, crveno. Krivina kreće od Taša da zaobiđe dole na Slavi, je li tako? Narodni trener. I na Kalemegdanu veliko klizalište. Apsolutno. Veliko klizalište i tradicionalna utakmica hokejaša Novog Beograda protiv hokejaša. Molim vas, akvapark, Beograd nema akvapark. Biće akvapark u tunelu kad se istopi klizalište. Da. Akvapark je na Ratnom ostrovu. Da. Što nije na Kalemegdanu, tamo je idealno. Pa, zato što je klizalište. Na Kalemegdanu će biti stambeno-poslovni objekti. Klizalište između zgrada. Šapalen. I one lepe male barake da imaš kobasicu, kuvano vino, kuvano rakiju, šećernu vunu, cinnamon cake. Te oce. Tako je. A kad slomiš ruku na klizalište, ideš u Mitrovicu da se slikaš s predsednikom. To je takvo pravilo. Pošto će on tamo da živi u takvom gradu. I pobedniku na Đoku kačimo lampion svečano svakog 31. decembra. Razumeš? Spuštamo kuglu ko u Njujorku. Da se obeleži. Vreme za broj nedelje. Imao sam još jednu atrakciju. Čekaj, koji si atrakciju imao? Da se voziš na Đuki. 100% procenat stanovnika Sremske Mitrovice koji voze autobusa, ne kola, sudeći po mitingu SNS. 1. Broj država na planeti u kojima šef vladajuće stranke vodi i opozicioni pokret. 5. Broj doktorata koje će Siniša Mali nabaviti ako nastavite da ga nervirate. Malo dajmo to, Matice. Kako Mali nije potrošen, nego... Mali se bori. Vidi, znaš šta, ja mislim da Đuka u stvari plasira ovu priču da bi prešao ovaj pokret. E, pa to je. Da je ovo ima neke veze s pokretom. A sigurno je ona fora, ja nemo... A neće me preći, ja sam se već učlanio. Ovi naprednjaci šta rade, nema smisla više, ja ću ovaj narodni... Ne mogu sedim više s Marijanom Rističićem, stvarno, znaš. Nema smisla, to je ispod časti. Ali ako bude neki pokret, tu mogu. Jer vidi se po Đuki, on voli da se pokreće, vidi se po njemu. Ne, vidi se da je pokret. E, to je trenutak u kojem se ja vraćam u kavez. U kavez, svi se da vraćam u kavez. Ali meni ipak kao verujućem čoveku deluje da je ovo sve Luciferovo delo. Apsolutno. I nisi jedini, mislim, stvarno. Dakle, ako ste gledali, jeste gledali ovaj izbor za pesmu Eurovizije, ovaj Luke Black, ovaj? I ništa vam nije bilo sumnjivo. Mislim, ja sam vidio da mi nešto tu kopkao, ali nisam shvatio šta je. Moraš imaš veru u sebi da bi prepoznao. Imati veru u sebi i pokazati je drugima, to je jednom reči Maja Nikolić. Kada ona kaže to stvarno... Ima težinu. Ima težinu. Ali samo kad je hrišćanstvo. Da, samo po pitanjima to, vere i, kako kaže, teološka ta. Tako se razume u Eurosong i u... I u veru. Teologija i moral. Teologija Eurosonga. Crni Luka predstavlja Srbiju, ja stvarno od srca njemu želim sve najbolje, ali sa onim satanističkim ritualom gde predstavlja Lucifera koji se u posteljici rađa i gde kida kičme, odnosno repove đavola, jer su ljudi kao u Matrixu sa repovima vezani za Matrix, gledali ste film Matrix,
Nakon toga, na kraju, Crni Luka je ponosan što je on Lucifer, uzima svevideće oko i dečko sa punim ponosom u pravoslavnoj tradicionalnoj Srbiji stavlja simbol vrhovnog zla svevideće oko u postelju odakle se rodio Lucifer, znači novi vladar sveta. Mi znamo da satanisti žele da ubiju sve što je pravoslavno. Prema tome, ja ne mogu da podržim performans i ne može Srbija da šalje koja je pravoslavna, koja je ponosna, borimo se za Kosovo, moleban za Kosovo, mitinzi za Kosovo, borimo se protiv cele Evrope. Vidi, žene u pravo 100%. Borimo se protiv cele Evrope. Od vas sveća da je prva reč u ovoj njenom obraćanju bila dečku, želim sve najbolje. Dečku nema, naravno. Ali što ima knjigu Trojice mudraca? Ona drži knjigu Trojice mudraca. Ne, meni je čito, u stalnom učenju. Meni je najjače ovo što Bane primetio da je piše Karl Lagerfeld. Što to nije Čirilicom, džemper, sirogojno, sveta majko naša, ovo ono, znaš. Kralj Lazar, kralj Lagerfeld. To je Crni Luka umjesto lepo po srpski Karaluka. I, znaš šta, mislim... E, a Luka je u fazonu. Zove ovo koreografa. Čekaj, brate, zar nismo rekli da Matrix radimo? Kako šta je ovo, brate? Kako Lucifer? Kako sve videće oko, brate? Čekaj, nije srpski. What the fuck? A jesi video da... Ja sam kretem Karaluka. Nema veze. Turski, nema veze. Turski, nema veze. To je naš. Ti li učiš na Turčine? Zato što ti čim pomisliš kara u glavi, odnosno... Da, da, da. Ali ne znam da ste primetili gde Maja drži sve videće oko. Dva svevideća oka. Ne, to je neki... Samo ovako, dva, ovdje na dekolteu, ona ima dva svevideća. Pa ja sam je gledao u lice, ne znam... Ne, ne, ozbiljno ti kažem, ona je žena tu, kao kažem, prima negativnu energiju. Ali čekaj, se mi borimo protiv cele Evrope. Da, da, da. Zato se borimo. Zato nisu to prijatelji. E, pa, ako pobedimo, onda su nam prijatelji. E, čekaj, ali baš protiv skroz cijele Evrope ili ima neko... Ona je rekla protiv cijele Evrope se borimo... To nije u pravu, pošto ne borimo se više protiv Italijana. Italijani su nam mrtaci. Ja se nisam borio protiv Italijana nikada, moj deda možda, ja ne. Ja ih volim. Biće neki Fiat nešto. Ne znam, u svakom slučaju nebitno, evo, poslušajte Maju, Luciferu, sve najgore, sve vidjet ćemo oku, sve najgore. I njoj želimo sve najgore. Živjela Srbija, Sveti gdje je Lucifer? Tu je Karl Lagerfeld. Lucifer u pederu. Gdje je Lucifer glavni? Lucifer je glavni u studiju Pinka. Tako. Šta Lucifer uradi u studiju Pinka? On nađe najvećeg Srbina tamo. Jeste. Najpravoslavnijeg voditelja svih vremena. Uđe mu u glavu i pobrka mu kablove. Da, sam dobro razumijem. I on je to uradio njemu toliko temeljno, godinom unazad, da sad samo dođe ovako... Da, da, zato što toliko mu je pobrkao da više ni Lucifer ne može da vrati u normalu. I onda najava gostovanja predsjedniku Sremskoj Mitrovici izgleda ovako. Umorni kolega Sarap. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić posjetit će Sremski okrug, kako je saopšteno, 13:30 predviđena posjeta Donjem Tovarniku. Razgovor sa predstavnicima lovačkog udruženja, udruženja žena Sunčev cvet, Donji Tovarnik, obilazak mini Zovrta. 14:30 u Staroj Pazovi, obilazak proizvodnog pogona kompanije Stamevski moj slatkiš, posjeta Inđi u 15:10 i obilazak proizvodnog pogona kompanije Plastik Gogić, nešto kasnije oko 16:25 u Rumi. Otvaranje novog objekta policijske uprave Poletarac, objekat Kockica 2. Šta si rekao? Nego što je predsjednik došao u Mitrovicu, u Rumi je otvorio novi objekat policijske uprave Poletarac. Objekat Kockica 2. Znači, to je za specijalnu kockastu policiju. Tako je. Moji sinec nije u vrtić, kaže, tamo mu naređivaju. Nije ni čudo kada policijsku upravo tamo. Privedu ti u vrtić, brate, ovako. Samo da budemo jasni, njemu je pisalo PU. I vidi, da budemo jasni, to je Sarapa. To je ovo. Što ovo PU možda bude? PU, Sarapi u glavi, samo policijska uprava, nema drugu. Recimo, Sarapa nikada nije čuo za predškolsku ustanovu Poletarac. Poletarac, objekat Kockica 2. I on sad kako gleda ovu epizodu... Ali tu je Lucifer napravio svoje, nije on kriv. Dobro da nije mislio da je tu Poletarac. Nije, ali stvarno ste malo, dva velike slova su. Ja moram stvarno da kažem... Čekaj, stanimo, nemoj ništa, molim te. Čekaj, evo, ti si psiholog. Ok, znači ti sad čitaš. Ajde razumijem. PU, Poletarac, ok, policijska uprava navikuje čovjek, samo s Murijom radi. Već Poletarac je sumnjivo, ali objekat policijski Kockica 2. Ali ne može Sarapa u 30. minutu i on radi na 13 sati, razumeš? On cijel dan bude u studiju. Njemu koncentracija.
reakcija. Nije bio zagrejan još. Ali ljudi, nije stara pa kriv, pa sam se rekao, to je Luciferovo delo, bre, šta je on čovjek kriv. Ja završio bi tvoju rečenicu na ne može Sarapa, razumiješ? Ja stvarno ti kažem. Mislim, Sarapi je dosta i života, a kamoli posla, razumiješ? Potrošili smo i Sarapa. Potrošili smo ga, da. Ali vidi, Bogu hvala, ako Sarapi fali te inteligencije, ima veštačke koje može da se doda. To je najavno. Ali, znaš šta je problem? Ajde, izvini. Tražili smo da vidimo kako bi ova najava izgledala da sluša neka veštačka inteligencija, kako bi izgledala ta poseta predsjednika, to je otprilike ovako. Poseta policijskoj upravi Boletarac. Kockica 2. Kockica 2, da. Tako da, evo, mi smo sad sa ovim pokrili, popravili Sarapinu najavu koja je na mesto u potpunosti. Šta ste ovdje kažeš, izvinjavam se? Ma ne znam, brate, znaš, razmišljamo o beloj kući, to mora da je kockica 1. Pa da. Ali policijski automobil koji ne viče Tinu Ninu, nego Poletarac. Poletarac. Slovo na slovo. Zatvor. I tamo ide. Drugari. Pa ko ide na robiju? Da, ko se nama u bajbuk? Stavi ruke iza leđa. Pusti sapu, neka padne. Dobro. Nemoj više ti da krade. Ajmo, tatatatirci. E sad, da ne bude da sam nekorektan, program ove televizije ume da bude vrlo zanimljiv. Znači, mi imamo naše bisere, ali pošto smo mi vele izdajnici puni para, kod nas probleme prave kompjuteri, a ne mesnati voditelji, da kažem. Tako da... Tražim neko osuđenje gdje ću moći da se izvučem. Za sad sam... Plaćam im sve manje, znaš. 150, 120, 75, 50. Za mesnati voditelj to ne može. Za mesnati voditelj 25.000 najviše. To je kompliment. Tu ako se radi veštačin i losos. Tako je. I losos. Vidi, on to treba da oživi kao kompliment. Nisam rekao salkasti voditelj, nego mesnati, znaš. Nije kao, Bogo sam kažem i da je... Da vidimo... Vidi, ali ako on bude želeo da te nešto prijavi, on će da ode u predškolsko, verovatno. Da, moram da kažem jednu stvar. Evo, istini za volju, Sarapa je najveće muško od svih ovih što... Zar nije teo da te bije on? Ne, teo da me ubije. A da. Ali nema kod njega sud. On okrene telefonom i kaže, krvi ću ti se napiti. Gdje smo sada kažem šta je sve rekao? Oca, majku, sestru, sve što imam i tako dalje. Razumeš me? Pa onda još jednom u drugom pozivu. Ali ništa, sve je bilo cool. Sve je bilo cool, majke mi. I onda je tužiteljka rekla da je to nesporazum između kolega. A, pa da. I onda je vaspitačica rekla, morate da se dogovorite. Ste drugari! Ajde sad, lepo ruku, daj drugu. Ajde, tako, peđa, treba da se volite. Dakle, da, vidimo kako to izgleda kada ulje i vodu pomeša softver televizije Nova. Zašto mislite da na Kosovu postoji toliki otpor prema davanju neke forme zajednice srpskih opština? Zašto je to kosovskoj strani potpuno nezamislivo? Zato što Albance trese groznica kolektivnog identiteta. U sobama sa slabom ventilacijom. I oni iz te svoje plemenske svesti ne mogu da izaću. Bar dosta... Ne mogu da provetre. Pa provetrate prostor, pa čak jer je hladno. Šta se dešava u nosu kad se prehladite? Jedinog Srbina, da se ne laže. Ja vi on priča tu o virusima nekako. Ko je tu virus? Znaš šta je meni od svega najzanimljivije? Zamisli da gluvo neme osobe koje gledaju ovo. Kako Milan Srta Protić priča o ovim virusima? O provetravanju. Šta se dešava? Međutim, ovo je gradacija ludila, možemo tako da kažemo... Do virusa. Krešendo ludila je tvoja tema. Jeste. Mislim, ovo je nešto što, kako kažem, što je možda najtužnija slika. A s druge strane, neki će reći... Ajde da kažemo da je najtužnije veselje viđeno u skorije vreme. Upravo tako. Najtužnije veselje nakon ovog... tog osjećaja da se osjećam kao sami. Dakle, ovo je proslava prvog rođendana voza. Dobro, evo sada izvolite, ministre, da vidimo. Torta je sigurno i ukusna, ne samo što je lepa, evo ga, prvo parče, a tu je i hor Narodnog pozorišta da upotpuni ovu svečanost. Vidiš što je Beograde, kad je Beograd na i sad? A Beograde moj Sokole, domolje. Sokole,
nam ministar, ja samo na playback pevamo. Je bio onaj film Saberni centar? Da, da. Ovaj, ima nekoliko... Goran Marković u svojim filmima voli koristi to, te ove pojave da vi kažete da pevaju ono u filmu Majstori, majstori, Kevi, higijenski optimizam. Kevo, Kevo, la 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 la, Kevo. I to je taj pokret koji simbolizuje brisanje poda, higijenski optimizam. Šta je pokret za Sokola? Saberni centar ima ono sve isto u mom kraju. Samo te... A znaš šta je za Sokola pokret? Ovo, ide brzo, brate. Ide brzo. Kao, ovdje, Zlatibore, moj dragane. Da, to je to. Jedan znači, ide brzo je neprijatnost. Postoji cijela istorija, kako kažem, blamiranja umetnika u različite svrhe. A ne, ali ovo je... Mislim... Ja nisam iskreno ti kažem, ja sam imao samo jednu misao. Meni je manje više normalno da bilo koje ministarstvo pozove hor Narodnog pozorišta da nešto peva na nekoj proslavi. To je, da je druga zemlja, bilo bi nam normalno. Ne bi, jel tako? Ali Vesić je već njih zvao za otvaranje pijace, Paliluske. Očigledno oni funkcionišu na pozorištu. Kad god vidiš Vesića, gledaš gde je hor. Očigledno da ansambl pozorišta Boško Buha nije hteo to da peva. Neću to da pevam. Pevaj! Pevaj! Da se potrudiš. I onda, narodno, evo, ja znam, ja ću vam to otpevati. Narodno kaže, ja znam, ja ću vam to otpevati. Da. Ali, znaš šta je meni? Ja uvek razmišljam ovako, za 100 godina, ako bude Srba, a bit će ih, mislim, negde po svetu, neki mladi Srbin će da nađe ovo na YouTube-u i da se zapita šta jebeno nije bilo u redu sa nama u ovo vreme kada smo dozvolili ovakav video, ovakvu blasfemiju svega, Beograda, Železnice, Narodnog pozorišta, funkcije ministra, s ovim džuskanjem, Beograde, jel to vada u Kruševcu bilo popularno, Beograde, moj Sokole? Ja mislim da je onda stvarno sljedeći korak otvorena scena Aca Busanac na... Nemoj tako, otvorena scena Kajmaković. Kajmaković, pardon, da. To je dramski deo, komedija Peconi. I sad kao to ti kažem, da se kombinuje jedno i drugo. Ja tu imam dobar predlog ako bi mi dozvolio. Da, zvoli. Imao sam jednu ideju, pošto vidim ovo oko pozorišta Boško Buha, ceo haos, i to imam jedan predlog. Pošto Peconi i Aca imaju dovoljno toga, imate imovine onoliko, zašto ne biste vi, ovo što su vam greškom ukižili, poklonili nazad gradu Beogradu, Ministarstvu za kulturu ili Gradskom sekretarijatu za kulturu i da to bude vaša zaostavština i da ste faktički omogućili da postoji pozorište Boško Buha. I da bravo. Piše, da. I neka piše gore. Ne, ovako, Peconi i Aca. Sadaš bi na Peconija i Aca. Piše lepo, piše kako iskreno, treba da piše. Ako oni poklone to i omoguće da bude pozorište, neka piše šta god hoće. Neka piše butik Petica, vrate. Nije bitno, razumeš? Eureka bar. Scena je Eureka bar, nema veze. Deće, ali zaista sa svom imovinom koju imate, zašto se ne biste odrekli tog malog prostora i omogućili da tu postoji pozorište koje tu postoji već koliko? 65 godina. Da, bravo. Jedan konstruktivan bravo. Predlog, a mi idemo na lažne vesti. Francuzi izgoreše od posla da ne bi radili duže. U pozorištu Boško Buha se održava dobra stara scena, život piše drame. A ako se stanje pogorša, neće biti gde da se te drame i izvode. Srušeni spomenik palim borcima je nekako još uvek spomenik. Samo situaciji u kojoj smo danas. Opširni u vestima u 11. Samo bi nešto kratko dodao. Videli ste ovu sliku srušenog spomenika, a videli ste onu sliku što smo imali na startu emisije. Tačno se vidi da pola ovih stvari već fali. Znači, to je ono što sam rekao da su ih negde raznili, ne zna se gde su. Pa dobro, kome ne treba spomenik od metara? Okay. Pola partizana. Tako je. Ja bih recimo stavio na srednevne sobe pola partizana i pa gornju polovinu. Pa da, gornju obavezno. Bane, ispratio si susret Xi Jinpinga i predsjednika Putina. Da, znači... Imali smo onaj video kada je Putin na sastanku sa Lukašenkom, je li tako, davao signale nama, ono, džuskoj kolo nogama. Yes. E, to je bio signal za celu Srbiju. A sada je opet poslao signal nama, ali ne svima, samo Ivici. Samo Ivici Dačiću i onda je taj signal morao da bude šifrovan. Pa samo da vidimo poruku Ivici Dačiću. Prvo polovinac. Da.
Tako da očekujem Ivicin izjave ovih dana, dakle, da li je razumeo, da. Jedan mali onako ukras za sve naše kolege. Ovo je prava Morzova azbuka, da znate. Da, pravo značenje. Tako. Jeste. Tako da, eto, može to i tako da se radi. Znaš kao. Policijska uprava Poletarac. Ovaj, kockica 2. Kockica 2. Ovo je kockica... Evo, može se zove pozorište kockica 3. Jeste. Znaš, nebitno. Ja sam još jednu temu vezano za posetu Kineza. Potpuno je neverovatno, znači Kinezi u Moskvi, čime su se hranili? Evo, pogledajte. Kentucky Fried Chicken. 820 kesa Kentucky Fried Chickena u sred Moskve za kineskog predsednika i njegovu svitu. Kapiram da su otišli samo da bi probali KFC jer nemaju u Kini, ne znam šta je. A? Ne znam šta je, ali nisu očigledno bili zadovoljni klopom u hotelu. Jo, šefe, ne biste verovali, ovde imaju pohovane nogice, pileć. Prsti na polu. Ali kavijer mu se nije dopao. Da, da li kavijer... se... A nije Kine za kavijer. Nije, nije. Nijedan losos nisu naručili. Lososa ne, zato što oni ne moraju da imaju zdravu glavu. Oni su predsednici dve nuklearne sile. Tako je. Mogu da budu moroni. Bukvalno mogu rade šta hoće. Mogu da rade šta hoće. E, ali, izvini, rade šta hoće. I rade šta hoće. Da. Međutim, jednom čoveku nikada nisu dali da radi ono što hoće, a to je Kennedy, i da vidimo šta bi on danas rekao da je u Srbiji. Ask not what your country can do for you. Ask cake shop to let you make reforms. Cake's not economics. Dobro, idemo na lepe vesti. Lokice, tvoja lepa vest. A nije lepa vest, ali lepo je da se podsjetimo našeg druga Ćele, koji već neko vreme nije sa nama, i da se zahvalimo njegovim drugarima i prijateljima koji su napravili koncert u njegovu čast, družili se i prikupili neke sredstva koje su neophodne za Ćelinu porodicu. Moja lepa vest je da se 1. aprila navršava 12 godina kako se bavim stand-up komedijom i taj mali jubilej ću obeležiti u Sremskoj Mitrovici nastupom. Pričat ću sve što sam do sad napisao za 12 godina. Dolaze autobus. Dolaze autobus iz cele Srbije. I Kentucky Fried Chicken. Da, da, da. A sandvič ide uz... Ide i sandvič i vidjet ću čerkić. Dolaz, dolaz. Malo ruku čisto da budem. Ovi ću ja kosti ruku pa ćemo doći. Idu i sandvič, jer su 350 dinara. Plaćaju se. Bane, tvoja je vreme da se sređuje dvorište, izgrabulio sam baštu za vikend i sad idu sledeći radovi, jedva sam ostao živ, ali to izgleda kao u Parizu. Da, da. Veleposednik Spirijeva, mora se pohvaliti da ima baštu. Ja ću mnogo brzo. Prva stvar je na jednom velikom međunarodnom konkursu koji se zove Our Beat, imamo predstavnike iz Srbije, to su Kene Berry i Konstrakta. Dakle, jedan tune koji će postati deo himne internacionalne, to je omogućila ova firma što pravi patike, znate svi, ali super je što su... Dobro, ko reći slobodno što? Bito je da, Commerce to radi i Our Beat je ovo sa fantastičnim ringtonom za ovo, pronađite na sajtu commerce.rs za ovo leto super rington u jednom laganom chill hip-hop maniru. Toplo preporučujem da čujete ili da vam zvoni ujutru kao alarm. Odlična stvar. A što se tiče druge, iskoristit ću priliku da kažem samo... Zvoli. Moja keva puni 80 godina. Bravo. Dara i Daro. Sa tri muškarca 80 godina. To je stvarno beneficiran staž. Moja lepa vest je da je moj Čale 21. marta, to je bio utorak, napunio 74 godine. On je piletina. Da, on je ako... Klinac. Tako je, i bio 50 godina braka sa jednom ženom, mojom majkom. Opa. Mislim, Keva je sa njim provela 60 godina, a on sa njom 50. Kevine godine se računaju. Da, da, da. Da, da, mislim, šta, ja tako da, eto, tata sreća, rođendan, I love you, da dočekaš stotku. Ostanite s nama i posle reklama, zabavlja vas bend Ane Štajdehar, bez Ane Štajdehar.
Dobro, hvala svima što ste nas gledali. Ako ste subotu noć proveli sa nama, znači da život baš i ne ide kako treba. Love nema, pa se nadam da smo mi opravdali vaše očekivanja, da možete kažete, nije bez veze što smo ostali kod kuće. Evo ovih pet momaka je dal, i Loka, četiri momka i Loka, su dali sve od sebe da ovo večer bude zanimljivo, duhovito, dinamično. Bend je svirao dobru muziku, je tako, sve je nekako bilo kako treba. E, da znate da je sve kako treba samo na televiziji. Na ulici je sve kako ne treba, razumete me? Ali... Ja sam na ulici lep, mlad, imam dugu kosu. Tako je, Loka na ulici izgleda kao Albin Kurti pre 25 godina. U hipi fazonu. U svakom slučaju, imamo za vas važnu obavest. Sljedeće subote neće biti ove emisije. Tako. Tako. Sljedeće subote će bude nešto drugo, nemam pojma. Ali emisija će da bude u nedjelju. Zato što smo mi izdržali ovde, pokazalo se da na 11. promjeni termina vi dalje nas nađete i gledate nas. Neverovatno. I sada smo dobili taj, kako se zove, fluktuirajući termin. Tako je. Razumete koji klizi od petka do subote, subote do nedelje, nazad subota, nazad nedelja. Nekad u 8, nekad u pola 9, nekad u pola 11, nekad u 10. Mi smo kao ako Sokolovo. Tako je. Hvala Bogu, uvek na istoj televiziji. Uvek smo na istoj televiziji, tako da eto, to je olakšavajuća okolnost i to negde jeste koncept da stalno gledate ovu televiziju da biste naleteli na nas. Kao Đuka. Mi smo se trošili kao Đuka, izdržali smo sve. Tako da sljedeće nedelje, posle utiska nedelje, 4,5 muškarca s Ivanom Ivanovićem, a pre toga Ivan Ivanović petkom radi onu svoju... Ono njegovo, da. Ej, ajmo mi ono naš. Hvala svima, lako noć.